pozdravljeni sa moje strane. Pozdravljam vas u ime zaposlenih u komori. Zahvaljujem se na jednom ovako dosta velikom odzivu i praktično sa današnjim danom otvaramo jedno novo poglavlje, jer jednostavno mi sada ulazimo u neko novo vreme. Srbija je od pre 10 dana otpočela pregovore i mi polako moramo svi zajedno da se pripremamo za vreme koje je pred nama. Ono što je ovog momenta jako bitno jeste da postoji velika volja kod ne samo privrednika, nego kod svih segmenata društva da se uključe u evropske integracije, što je jako pozitivno. Ono što ovog momenta još možda treba istaći jeste da, što se možda malo manje zna, jer nas nije toliko interesovalo, jer nam nije bilo u žiži potrebno za naše obavljanje posla, jeste da je ovo o čemu sada pričamo, znači budžet Evropske unije usvojen tačno 20. novembra 2013. godine. Usvojen je za mandatni period ili budžetski period od 7 godina uz dosta muke. Usvajanje je počelo usaglašavanjem tačno pre godinu dana, kada su lideri Evropske unije, jer znate, kad neko mora da da pare, a pare koje se skupljaju u Evropskoj uniji idu od članica Evropske unije, taj je vrlo zainteresovan da i neku korist izvuče iz tog, da kažemo, davanja para. Znači, to usaglašavanje je dosta bilo napeto. Dogovoreno je konačno da se budžet usvoji na nivou 960 milijardi eura, što je jedna impozantna cifra, ali je manja nego prethodni budžetski period od 2007. do 2013. za neki 34-35 miliona, jeli? Što se pokazalo kao jedna rezultanta ili rezultat ekonomske krize koja je prisutna u Evropi. Sam Evropski parlament nije usvojio jednoglasno budžet. 500 i nešto je bilo za, 120 i nešto je bilo protiv, što znači da je i u samoj Evropskoj uniji jedno vrlo ozbiljno pitanje vezano za trošenje ovih para. Zašto sve ovo pričam? Zato što i mi, kao neko ko je sada kandidat, imamo šansu, jer su sada praktično otvorena, ja bih rekao što bi neki rekli, otvorena sva vrata, jer Evropska unija usvajanjem budžeta donela je praktično i mogućnost za novih, ja mislim, 50 programa, novih 50 programa. Mi otprilike uglavnom znamo IPA, to je samo jedan od programa. Isto tako, od onih koji su trebali da se završe do 2013. ima nekih 15 koji se još nastavljaju u narednom periodu, što znači da ima veliki broj programa i za kojih će slediti veliki broj konkursa. Za tako nešto i oni koji budu aplicirali i oni koji budu radili projekte morat će da imaju ogromno znanje. Pre nego što bilo šta budemo radili, moramo se malo edukovati, obučiti i pokušati polako, ali češće, verovatno u manjim grupama, pokušati se približavati onom što je krajnji naš neki cilj, a to je da apliciramo i dobijemo sredstva iz evropskih fondova. Ovog momenta mi imamo priliku da nam gosti budu, da nam bude pokrajinski fond evropski poslovi, to je bivša kancelarija za evropske integracije, ili kako se zove, da pojednostavimo, koja je preuzela jedan vrlo ozbiljan posao da na nivou pokrajine vodi logistiku koja je pred nama u ovom predpristupnom periodu. Srbija za sada ima samo mogućnosti da učestvuje u predpristupnom periodu, u predpristupnim fondovima, ali su to ogromna sredstva i dalje. Što znači da moramo biti spremni i pripremljeni da prvo kroz svoju razrađenu ideju, koja može da se pretoči u projekat, uspemo da dokažemo da je ona održiva i isplativa. Evropska unija, bar prema nama ili prema našim informacijama, neće robovati
nikakvim drugim stvarima sem onim da li ima održivost i ekonomsku opravdanost. To su stvari koje se moraju znati i to su stvari koje će biti vrlo bitne za period koji je pred nama. Ja ne bih rekao samo 7 godina, mnogo, mnogo duže. Ja više neću da dužim jer mi pustio ljudima od struke da nas upoznaju sa trenutno 2 programa, velika programa koje su u okviru ovog raspisa, u okviru budžetskog perioda 2014-2020, gdje ćete nakon njihovog izlaganja moći da postavljate pitanja i gdje ćemo pokušati da uspostavimo jednu, ja bih rekao, trajnu vezu sa pokrajinskim fondom koji bi nam pomagao i u nekom narednom periodu da nam bude jednostavnije i lakše da utvrdimo da li smo na pravom putu. Ja bih našim gostima sada dao reč, zahvalio bih se još jednom na dolasku i njima i vama, i da nam ova 2 ili koliko treba sati tu da sedimo budu uspešni i da odemo sa više znanja nego što smo imali kada smo ušli u ovu zgradu.